Pozdrav svima ljudi, ja sam Jokibe, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Znači danas opet radimo kaj reakciju, znači hardcore idemo svojim reakcijama, vidim da to podržavate, tako da ja hoću i vas odmah ispoštovat. Želim vas možda malo osrećit neke, možda neke ne, znači vidjet ćemo kaj je sve, znači opet jedem preveć govna, ali to nije bitno, bitno je da radimo danas reakciju na Baka Prase Macan. Čuo sam da je dobra pjesma, sad ću ja vidjeti da li je dobra. Ili nije? Da će se meni svidjeti ili neće? Ha, kako da vi to znate, kako da ja to uopće znam? Ja ne znam šta se meni osobno sviđa, kako... Ajmo mi u reakciju, pa šta bude, bude. 3, 2, 1, opa. Da, naravno, znači mora biti kaj šajim se. To je obavezno. I svi i ovaj neki poliš, neki njegovi sponzori. To je vada neš za auto, čini mi se. Šajim se opet i tam gore, da pa naravno. Ej, šovo mi je dobra fora. Ovo je mali kak ti, Macan. Dolaži do njegovog velikog, to je dobra. Okej, malo gaziranja, naš malo ono, rješim lako. Koliko ti rješiš? Sam si rekao da ne mreš naći nikog. To nije bitno ovoga, ali da, da, okej, okay, okej, okay, lijepo, lijepo, lijepo ovoga. Lijep je uvod u pjesmu, šta je, je. Boga mi, boga mi, dobra je ova pjesma već. Već se vidi ovoga, već se vidi ovoga, taj njegov potencijal. Šta je, je. Tako da, ono. Ne, ne, vidi se, vidi se, vidi se ovoga, da ima nešto, da ima nešto to u njemu, to se vidi, ali sad trenutačno šta to još ne znam, ali pjesma je čisto okej za početak, sviđa mi se, ajmo ništa, ajmo dalje. Okay, very nice, very interesting. Ne, ne, ovoga lijepo, lijepo, boga mi, ove rime mi se sviđaju, moram ovoga, moram to iz početka čuti, ali stvarno, ovo. Nisam baš sad neki ljubitelj Bake Praste, iskreno, nisam ni suban na njega tom, ali okej, okay, pjesma je stvarno dobra. Dobro, znaš, ono, to je ono njegov malo gasiranje, znaš, pazi, on sad ima Porsche Macana, Macan, kako gotoč, te nije ni bitno, znaš, ubacio neku ovoga trebicu spot, znaš, malo da to ljepše izgleda, vidi, poslije toga joj je tvukel sigurno zato kje mu sedi na ovoga haubi, tako, ali ajde, ajmo dalje, ali ovaj brzi dio, ovaj, kao neki trap rap mi je okej. Okay. Sviđa mi se, dobar je, dobar je. Užva u gradu je i to me mnogo smara. Volan i mijenjam središta su Alcantara. Mijenjam brzinu za ransoma obrtaja. Ček. I to me mnogo smara. Volan i mijenjam središta su Alcantara. Središta su Alcantara, dobro. Mijenjam brzinu za ransoma obrtaja. Hvala, sad kak ti ide brzo. Lep je košara, samo ga... Boli glava, a, boli glava, joj, boli, boli, jo, boli mene sve, ne samo glava, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje. Hop, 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 hop. Lepe košara, samo gasaj da stigni nas, 24-7, vidimo se trasu, crno plavi sad, crne felne mat, uvek sam bio cik bolji za glasu, lagan Porsche kupio, macom bleja ludilo, hoće da se voze, se može kada me vide zmazano. Okej, okej, da, da, može, može. Sviđa mi se. Okej,
Boga mi, dobra. Sviđa mi se. Baš ono, znači ide lagano, ali u ritmu ti je, znaš, ono. Samo, stalno si u ritmu. Možda nekom to ne paše, naravno, ali... Okej, okay, ne znam, ja mislim da mu je Gliša, da mu je radio instrumentale ili matricu, kako hoćete, tako da... Gliša je majstor, dobro, ovo mu je dobro napravio. Okej, okay, ovo je refren. Šta? Gle, kako si on ovo dopustio da bude u spotu? Gledaj sad ovo. Gledaj mu usne. Glo. Usporen je, mora, nije uopće ovoga u ritmu. Al dobro, ajde. Koja je ovdje kurčiona, sad samo slušajte ovoga, samo tekst slušajte. Či kak ti grme dva Porsche, a grmi ceo grad, znači ono, pazi, samo sport ide gas, znači o... E, to je čist primjer kurčione kolektiv. Majke moje. Moje mišljenje, ako ću na kolektiv. Zdano nebo pokazuje panorama, po pise gumama, po asfaltu šara. Menjam brzinu, zeram zvama obrtaja, boli glava, lepe košara. Samo gasa ili stigni nas, 24-7, vidimo se trasu, crve plavi sad, crne felne mat, uvek sam bio cigolje za glasu. Lagan Porsche kupio, moc on bleja lurilo, hoće da se voze, se može kada me vide zmazano. A ne, ali dobro, gle, svaka čast, pjesma je... Dobra je, boga mi, dobra je, sviđa mi se pjesma. Ima, znaš, ono, kurčiona, ono njegovo, kaj je malo, grmilica, kako bi on to rekao, kaj još idemo, ono, samo pun gas i to, šajem se, i te neke fore, ali da, znači, malo se on kurči, naš ono kaj je sve na maks, grmice ovog grada, ima dva Porschea, tamljena full stakla, naš ono sve brutalno, koji snova, ali... Al' okej? Dobro, ali... Čekaj, a gledaj sad to, ček, gledaj sad ovo. Gledaj sad ovo. Ono, od kamermana malo noge, alaj. I to je to. To je to, direct by debug, dobro. Okej, ali pazi, ono, da mi to još jedno čujemo. I naravno na kraju ovoga dva Porschea. Pa sad moje ovoga, sada objektivno mišljenje čitave svega ovoga toga šta god već kompletno svega. Znači pjesma dobra. Matrica meni čak i bolja od pjesme, baš ono matrica me... Više me matrica ovoga, kak bi rekli, vozi, nego sama pjesma, okej, spot, a dobro, gledaj sad, spot,
napravili već 1001 spot i stvarno ovaj sad spot je bio odličan, dobar je stvarno spot. Nemam ja sad šta tu nešto previše jest govna, pa pati govna i tako neke stvari, znači spot je vrh, sve je dobro. Ono malo ono njegovo gasiranje, ali ajde. I ne znam ništa ovoga. Malo sam zaspao. Šta, nemojte nikom reći da sam zaspao poslije ove pjesme. Ništa ljudi, šta da kažem, nadam se da vam se svidio ovaj klip. Reakcija onako, aj mogla je bolja moja reakcija, ali nemam šta sad tu previše nešto reagirat na ovu pjesmu kad radi baka prase, stvarno je napravil perfektno. Sve je odlično napravil, ništa. To je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste bacite like, sub, ako još niste, a mi se vidimo u nekom idućem klipu, do tada velik pozdrav i uživajte mi.